ženi rekao pre neki. A šta je sa Ljubom bilo? Idemo, šta, Ljuba je dalje, idemo. Ljuba je otišao u Nežmir kod brata. Posle par meseci napravio pljačku jedne banke, uzeo 17.000 maraka. Periferija Nežmirka je jedno malo mesto. Znao sam kako se zove, radio se tu, radio aparati, se pravili to, to mesto, proizvodili za kola. I tu nije pao. Potrošio, posle par meseci, ponovo u istu banku dođe. Uhapzi ga policajac, taj isti policajac ga brani na suđenju, kaže, imao je, kaže, metak u cevi, nije pucnuo. Branio ga, to je plus. Ovaj, ležao je tamo, 8 godina je dobio, u Straubingu, gde je Giška ležao, ležao i on, ali ne u isto vreme. To je najgori zatvor u Nemačkoj, u Bajernu. Ovaj, tu su doživotne robije. U tom zatvoru, doživotne. Najviše doživotnih. Izašao je u svoju kuću, došao, ležao je nešto ovde malo, za tu kaznu što je imao. Izašao, trčao je svaki dan od specijalnog suda do Milošovog konoka. U kratkom šorcu. I zimi trčao. Ovaj, bio je sportista stvarno, za sebe, vodija računa. I bio je humanista veliki, skupljao je mačke, hranio kerove, imao par kerova, mački tu hranio, išao s starcima, donosio lekove, kupovo, išao lekove, hranu i ostalo, baš je imao duš. Kad dobije paket u zatvor, on podeli sve odmah podeli, nije bio cinkaroš. Najopasniji policajac u moje vreme bio je ovde u Beogradu, Sijema Maksić i Mita Ubica. A što bi ga zvali Mita Ubica? Da je dobar. Zvali bi ga maneken. Ili glumac, ne bi ga zvali Ubica. Idemo dalje. Oni su išli, taj Sijema Maksić je išao na bugarsku granicu da bije šofere kad je uvate u švercu i ostalo, da priznaju šta je bilo još, pokraj toga što su našli. Čudo je bio, bio zlikovac. Na mene je vadio pištolj, rekao, nemoj više na mene da si izvadio pištolj. I se, klonili su me ove policajci, pošto su videli na paradi, da sam boksovao, da sam bokser. Da, da, ovi po Terazija su mi isu poštovali posle. Mnogo više nego pre. Ovaj, i ovi iz Terazija. Da, tukli ljudi.